doživeo plavi dan. Zekane, zar ne bi želeo da radiš nešto malo manje, plavo? Da, evo tvog omiljenog sladoleda od borovnice. O, njama! Hvala, ružo! Da li je to plavkin šešir? Da, tako je plav, zar ne? Nadam se da si je pitao da ti ga pozajmi. Ostavila ga je na drvetu, samo sam ga pozajmio. I onako mi trebaju stvari plave boje. Zašto? Jer je danas moj plavi dan. Sve treba da bude plave boje. Baš kao i sladoled od borovnice. Sad shvatam. Mislim da će ti danas trebati malo plave pomoći, Zekane. Jupi! Danas ću da se provedem sjajno! Hej, Bane! Hajde da se dobacujemo plavom loptom, Bane. Žao mi je, zauzet sam. Bane je rekao da nema vremena da igra fudbal? Da. Pa, nema veze, Zekane. Hajde da se igramo. Jednostavno kao što se čini. Pokušaj ovako, ružo. O, da! Fantastičan si, Zekane. Jubi! Vidi, da li je ona plavka? Pomoć, vadite me odavde! Pomozite! Plavka, jesi li dobro? Zar izgledam dobro? Upravo me je napala plava lopta. Zapravo, plavka, za to sam ja kriv, oprosti. Zar to nije moj šešir? Onaj koji nosim u posebnim prilikama? Da. Molim te da mi ga vratiš. Žao mi je, ali ostavila si ga na drvetu. Ako ništa drugo, barem imam svoju plavu loptu. Žao mi je, Zekane. Mislim da je pukla. Izgleda da plavi dan neće biti pun stvari plave boje. Zdravo, Zekane. Zdravo, ružo. Zbog čega ste tako tužni? Zekan želi plavi dan, ali plava lopta je pukla, a plavka je uzela svoj plavi šešir. Plavo? O, znam. Zekane, možeš li da mi pomogneš da berem plave borovnice? Plave borovnice? Da. Dok ti s Medonjom bereš plave borovnice, ja ću da odnesem tvoju loptu Banetu da je zakrpi. Sjajno! Hvala, ružo! Da, ovaj šešir me podsjeća na divna vremena. Cvrkijevu zabavu za useljenje, ostojim dan lišća. Bilo bi lepo da ga nosim na još nekoj zabavi. Znam pravo mesto za branje najlepših, najvećih i najplavnijih borovnica na svetu. Gde je to, Medonjo? Evo nas, Zekane, počni branje. Ali šta da berem? Gde su? Gde su moje plave borovnice? Kakav je to zvuk, Lolo? Čula sam najrazličitije zvuke, ali ovakav nisam nikad. Lolo, stano, šta se događa? Ružo, možda ti znaš šta se ovde događa. Iz Banetove radionice čuje se čudan zvuk. Kakav čudan zvuk? Rekla bih da je škriputav. Pa? Zdravo, Bane. Kakav je to čudan zvuk? Hej, ružo, dođi da vidiš ovo.
Dakle, šta misliš? Bane, šta ti to radiš? Gnječim borovnice svojom kašikom za gnječenje. Sokić od borovnice, sada i u flašama za vas. Izvolite, probajte. Izvrsno je. I ranije sam pila sok od borovnice, ali ovo je potpuno fantastično. Ali šta će ti toliko soka, Bane? Hoću da napravim dovoljno za čitavu godinu. Ali postoji jedan problem. Zaista je naporan posao. Tek sam napunio nekoliko flaša, a ruke me već bole. Zašto mi ne pomognete? Ne bih da se isflekam. Ružo? Ja ne mogu, ali znam ko će sigurno da pomogne. Pozajmiću jednu flašu soka od borovnice i tvoja utić. Samo napred! Zdravo, Plavka. Šta radiš? Volela bih da idem na zabavu, da mogu da stavim svoj najlepši šešir. Godinama nisam bila ni na kakvom okupljanju. Slušaj, kreni sa mnom. Znam kako će svi da budu zadovoljni. Wow! Zaista, kako? Vidjet ćeš. I čim smo stigli do žbuna, više ih nije bilo. Niti jedne borovnice. Nemoguće. Borovnice su za sve. Ne može neko tek tako da ih ubere. U pravu si, Medonjo. Treba sve da delimo ovde. Zdravo. Zdravo, Ružo. Hoće li neko da proba Banetov sok od borovnice? O, izvrstan je. O, da, hvala. Ukusan je i plave je boje. O, izvrsno. Da li želite da napravite još soka? Bane treba da izgnječi gomilu borovnica. Borovnice? Znači, Bane ih je ubrao. U redu, spremni smo za gnječenje, Zekane. Na posao! Jubi! Ovo je najplavlji deo mog plavog dana! Tako je, gnječi snažnije! Sokić je u flaši. Iz flaše u tibicu. Njami, njami, njami! Tako je. Ovaj sok od borovnice služit će me čitave godine. Sok je samo za tebe? Šta je bilo, drugari? Iako je recept za sokić tvoj, borovnice pripadaju svima, Bane. Mi sve delimo. Da, naravno da je za sve. Samo sam se šalio. Hvala ti, Bane. Co? Živeo plavi dan! O, umalo da zaboravim. Molim te, zakrpi Zekanovu loptu. Naravno, sve ću da učinim za svog glavnog pomagača. Izvolite, drugari, neka svako stavi nešto plavo. Ima po nešto za svakog. Izgleda da zajedno proslavljamo plavi dan, Zekane. Da, svi se mene. Oh, ti nemaš šešir. Izvoli, pozajmit ću ti svoj. I onako sve treba da delimo. O, hvala ti, Plavka. Ali pozajmila sam ti ga samo za danas. To je šešir za posebne prilike. Zapamti! Drugari, hvala vam što ste mi ulepšali ovaj plavi dan. Dakle, ko će prvi do plave lopte? Jubi! Jesi li uživao u plavom danu, Zekane? Da, bio je ovo najbolji plavi dan na svetu. Ali znam da ću dugo da čekam do sledećeg. Mislim da je tako najbolje. Da, sutra je žuti dan, a preko sutra crveni, a sledeće nedelje ružičasti. Ne! Ruža, Ruža, šta ti je? Dolazi nam i ljubičasti dan! Neverovatni nestanak pčela.
Danas će biti veliki dan za pravljanje meda, Čupo. Pčele će biti zauzete. O, ja volim med. Kako ga pčele prave? Vidiš li sredinu cveta? Da. Pun je nektara. Pčele sakupljaju nektar, nose ga nazad u svoju košnicu gde ga prerađaju u ukusni tečni med kao što je ovaj. Wow, pčele su veoma pametne. Idem da se vidim sa Vilom. Vidimo se kasnije. Vidimo se, Rozi. Posadio sam mnogo cveća za njih u voćnjaku. Hoćeš da vidiš koliko je poraslo? O, da, molim te, veliki medo. Šta bih mogla da nacrtam? O, znam, nacrtat ću Vila. Joho! Ne mrdaj se, Vile. Ura! Da ću da nađem nešto mirnije da nacrtam. Puš! Savršena stvar za crtanje. Oni ne skaču naokolo. Oni su fini i spori. Zdravo, Holly! Odlično si nacrtala, Puža! Hej, možeš da nacrtaš i moje lepo novo cveće? Posadio sam ga ovde. Dođi da vidiš. Vidim cveće, veliki medo. Nija. Ovde sam ga posadio. O, ali ništa nije poraslo. Jao. Pa dobro, treba da zasadim još. Hajde, Čupo, idemo da donesemo još semena. Znam, nacrtaću mnogo cveća da raspoložim velikog medu. Ukusno. Da. Ali nam ponestaje. Ne brini, siguran sam da ćemo naći još ukusnog semenja u okolini. Mislim da imam sve što mi je potrebno. Ja ću čuvati pčele dok si ti odsutan. Ne treba da čuvaš pčele, Čupo. Ali ako ipak želiš, moraš da nosiš ovo. Zato što pčele mogu da ubodu. Nikada do sada nisam čuvao pčele. Ovo će biti zabavno. La, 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 la. Šta misliš, Vile? Cveće, više je za devojčice. Šta ćeš da radiš sa svim tim slikama, Holly? One su za velikog medu, zato što njegovo pravo cveće nije poraslo. Naslikaću lep plavi cvet i za tebe. Možeš li da odneseš ovo veliko medi dok ja crtam? Da, naravno. Ali, zar nisi do sad završila dosta slika, Holly? La, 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 la. Trkamo se! Gde su nestale sve pčele? O, možda se kriju? Izađite! Izađite gde god da ste! Pčele! Gde ste? Hej, lepa ti je odeća, Čupo! Šta to radiš? Tražim pčele velikog mede. Trebalo bi da ih čuvam, ali ne mogu da ih pronađem. Sigurna sam da nisu otišle predaleko, Čupo. Samo ću ostaviti ove slike za velikog medu. Ja ću ti pomoći da pronađeš pčele, Čupo. O, hvala, Vile. Sad i ti možeš dobro da izgledaš. Holine slike su predivne, ali ih ima baš mnogo. Rozi, mi imamo problem. Svuda smo tražili. Nema ni traga pčelama. O, ne! O, veliki meda će biti mnogo tužan. Poverio mi je čuvanje ovih pčela.
A bez pčela nema ni meda. Osim ako ne postoji drugi način da ga nabavimo. Da, mi možemo napraviti med. Kako? Veliki Mede je rekao da pčele sakupljaju nektar iz cveća od koga prave med. Pa ćemo i mi tako uraditi. O, prazno je. Kako je kod tebe? Izvini, Čupo. Mislim da moraš da budeš mali kao pčela da bi došao do nektara. Sad ću morati da kažem Velikom Medi da nisam dobar čuvar i da sam izgubio njegove pčele. A, pogledaj! Mnogo ukusnog semenja! Baš kao prošlog puta! Njam! A, skloni se, moje je! E, nije, moje je! Hej! Znači, tako je nestalo moje seme. Šta vas dvoje tu radite? Mi ručamo. Taj ručak je moje seme za cveće. Seme za cveće? Da. Pokušavam da odgajam cveće za svoje pčele, ali vi jedete seme. Sada znam zašto nema ni jednog cveta. O, izvini, Veliki Medo. Nismo znali da je zato seme ovde. Mislili smo da su to samo ukusne gričkalice. Šta sada da radim? Mojim pčelama je potrebno mnogo cveća da bi napravile med. U vezi sa pčelama, Veliki Medo, pa imam jedan baletski problem. Izgubio sam ih. Ti si šta? One su nestale. Svuda smo ih tražili, ali nigde ne možemo da ih nađemo. One vjerovatno zuje unaokolo, traže cveće. Da. Mislim da možemo da pomognemo, Veliki Medo. Da, ako vole cveće, znamo gde bi pčele mogle da budu. Zdravo, Hrastivoje, da li si video pčele Velikog Mede? Pogledaj tamo, zuje unaokolo ceo dan. Cveće, mnogo cveća. A, da, ovde smo često pravili izlete i jeli seme. Sigurno nam je ispalo malo. Pčele će moći da naprave mnogo meda od ovog cveća. Ali, kako će naći put do kuće? Tu si, Veliki Medo. Zdravo, Holly, šta donosiš? Bio si toliko uznemiren zbog svog izgubljenog cveća. Ja sam naslikala mnogo slika cveća da ih staviš u svoju kuću. Ali već ih ima previše u kući Velikog Mede. Psst, Čupo. Ups. O, slike su veoma lepe, Holly. Hvala ti. Šteta je što ih niko ne želi. Sve ove slike i ove pčele su mi dale sjajnu ideju. Pčele su ponovo kod kuće. Pa, ipak ćeš imati med, Veliki Medo. Hvala ti. Pa, pčelama treba vremena da pretvore nektar u med, tako da neće biti gotov na vreme za čaj. Ali, srećom, ja još uvek imam nekoliko rezervnih tegli meda za svaki slučaj. Da li neko želi sendviče sa medom uz čaj? Da! Zbog ovoga žurio kući? Da. Šta radiš sa svim ovim slikama hrane? Pa, znaš da pčele vole cveće, pa su pratile putokaz od cveća kako bi došle do svoje košnice. Da. Pa, u slučaju da se ja ikada izgubim, i ja imam poseban putokaz. Napravljeno od svih slika moje omiljene hrane. Šargarepa, banana, jabuka, sendviča, jagoda... Sladoleda! O!